Danka Lučić iz Nove Pazove majka je petoro dece. Najmlađe dete Tara rođena je u 26. nedelji trudnoće. Bori se sa teškim oblikom cerebralne paralize, Vestovim sindromom, velikim oštećenjem mozga, ima epilepsiju. Lekari su Tari po rođenju davali minimalne šanse da će preživeti. Oni njoj nisu dali nikakve šanse za život. Ona je, hvala Bogu, 3,5 godine, sad će već 4. Uskoro, ona je super. Mislim, meni je ona super kako je to moglo da bude, kakve su dijagnoze, ona ima i te epileptične napade, to što sve to dodatno oštećuje mozak. Ima i čak i ugrađen šant, jer ima cistu u malom mozgu. Oštećen je i veliki mozak, moždano stablo, mali mozak skroz. Mala Tara još uvek ne sedi samostalno, ne hoda, ne igra se, ne govori. Jede samo kašastu hranu. Ipak ona je srećna devojčica jer odrasta okružena ljubavlju dve starije sestre i dva brata, roditelja, uz podršku prijatelja i humanih ljudi. Najteže nam je to što ima veliko oštećenje mozga i što to ne može da se nadomesti, bar ne kod nas u Srbiji. Pa sam razmišljala, jedino što mi je ostala solucija je da idemo za inostranstvo. Pa želimo da pošaljemo dokumentaciju bolnicama, pa da vidim da li može neko nešto da učini. Tarina borba i borba njene porodice od prvog dana je velika, ali želja za životom još je veća. Baš je meni doktorka na neonatologiji, pošto je bilo 20. dan mi je rekla da se spremimo, da od nje nema ništa. I 21. dan kada sam ponovo došla, ona je rekla da je Tara preživjela nešto što odrastao čovjek ne bi mogao da preživi. I tako da ostalo je da i kad odemo kod lekara, oni svi bukvalno slegnu remenima. Tako je kako je, mi ne možemo ništa da učinimo, vi kod kuće radite sa njom koliko možete i dokle može, mislim, što kažu, dok je živa, nažalost. Deca su moja energija, ja sam se posvetila njima i samo oni su moj život, moja snaga, moja sve. Za Tarine prve korake su građani u subotu 15. maja ispred Novopazovačke škole organizuju humanitarni bazar od 10 do 15 časova. Novac će biti usmeren za rad sa fizioterapeutom, za medikamente, ortopedska pomagala, specijalističke preglede, ali i za lečenje u inostranstvu. Tari možemo pomoći slanjem SMS poruke. Upišimo 837 i pošaljimo na 3030.